Ali se dešava vrlo često da se neke stvari dese po Božjem blagoslovu koje baš nisu lako objašnjive. I onda, recimo, ja sam bio u jednoj kući koja je zaposjednuta bila od strane demona i ta njegova sila nad tom kućom je bila izuzetno jaka, jako moćan. Da su oni iselili iz te kuće velike i prešli dole u malu letnju kuhinju. A on bi noću ludovao. Svetla su se palila, gasila, to se čuo treskanje, vrištanje, skičanje, znaš, ono bilo baš katastrofa. Komšija mi pitala šta ste vi to slavili sinoć, kakva to galama kod vas. On bi ušao u kuću je bila razbacana, on proverio i tavan, proverio sve, nema nigde ništa. Onda u toku noći kad su to još bili tamo zaključa vrat od sobe u kojoj je bilo dete, pa baca dete po sobi, ovi ne mogu da provale. Dete, mislim, devojka 25 godina, on ne redi se od straha. Zadnji put bacio ormar na nju. I ja sad došao svetim vodicu, naravno pojma nemam o tome, i oni meni kažu, znate oče, nama se dešavaju neke stvari, šta se dešava, i oni meni ispričaju što sam ja ispričao vam, i još nešto. Ko po Bogu ljudi, pa šta ste vi čekali do sada, što me niste zvali? Pa mi je to, oni su godinama živjeli, pobegli u drugu kuću, međutim on počeo sada, kao i zver koja osvoji svoju teritoriju, pa širi dalje teritoriju, tako krenuo i on. Ejde, rekao, idem u kuću gore da vidim ja šta se tu dešava. Uzeo ja, otišao gore u kuću, naravno, on boji se sveštenika, on pobego, negde sakrio se i ja ga sad tražim po kući. I ulazim u jednu sobu i u jednoj sobi tamo na krevetu poređenje lutke. Znate one lutke, one kad su male, kad ih podigneš, ono otvara oči. I ja sad idem sa vodicom i gledam one lutke, preko sad kako mi jedna otvori oči ima da pobegnem kroz prozor ću da iskočim. Ne plašim se ovako, ali bre, te lutke nekako mi uvek ulivale neku stravu, bre, i u kosti, užas. Rekao sad ako otvori, rekao oči i gotovo je. Međutim nije, sva sreća, te lutke nisu. Bile su mirne, dobre, jeli, onako kako trebaju. I ja se okrenem, dođem u sobu. I osjećam iz jedne sobe hladnoća, neviđena, rekao, tu si. Rekao, priđite, rekao, vam, ali polako. Mili ljudi, priđeš, rekao, šta je u ovom ćošku bilo? Oni se gledaju. Rekao, šta se desilo u ovom ćošku ovde? Pa, rekao, oče, rekao, slušajte, rekao, vi ste mene zvali. Nećete pričati, ja ću se krenem, ja ću da odem, a teško vama posle. Pa reci, kaže, ženi, rekao, pa tu je, kaže, ubijeno dete, tu je dete zakopano, na temelju kuće. I kaže, odatle krenulo, odatle krenulo sve. Počelo kucanje, grebanje, čuje se smeh, čuje se hod, čuje se ovo, ono i tako dalje, to sve više i više. Ko pobogu ljudi, pa ne radi se to tako. Aj, sad ćemo sve iz početka, sutra doneste pa na Ivi u crkvu, žito, vino, da ti mi to deteto očitamo parastos. Očitamo parastos, tu prelijemo ko ćoška kuće, prelijemo vino, ja osveštam kuću, kuća procvetala. Vratili se oni u kuću, sve u redu, nema demona, nema ništa. Dakle, nekada vidite tako, ta deca budu tu zarobljena, njihove duše, da se to ispravi. Nam još mnogo stvari gde su jedna porodica, dva sina, nastradala. Tu je dete se rodilo žensko, ne znam, sad moram da biram reči kad vam pričam. Dete se rodilo žensko i oni su uzeli i to dete, deda je ubio kad je vidio da je žensko. Iskopo je tu grob i ubacio dete i zakupo živo. Nam dete malo je odviklo. Oni krili, na kraju kad više nisu mogli, kada je da sazno, oni su stojali mirno, nisu smeli tu ni da to radi. I tako, to je bilo žensko dete.
taj deda se ubio, njegov sin je poludeo i posle toga su dva sina nastradala, unuka, i ostalo živo samo žensko dete. Svaka pravda mora da bude zadovoljena. Ja dolazim kući, došao svetim vodicu za Vaskrs, a ljudi izlaze iz kuće. Reku, pomaže Bog, ja za Vaskrs došao svetim vodicu, e, pope, idemo mi u grad, sad mora kupimo nešto. A žive daleko. Pa reku, dobro, se čekajte dva minuta, samo da se pomolimo Bogu. Ako hoćeš doći drugi put, ako nećeš, ne moraš. Mi idemo u grad. Dobro, kako vi kažete. Izađemo, idem dalje, nastavljam dalje, on je do kuću. Čujem ja, psuje žena. Jes, još mi on trebao. Hoće o pare, hoće ovo, hoće ono. Jel, ljudi ko ljudi. Odu oni i tako. Kad se desilo to što se desilo, oni zovu plaču. Šta smo mi Bogu zgrešili, šta smo mi uradili, šta mi ovo, šta mi ono. Kako da im kažeš, šta da im kažeš? Ne zato što su me oterali, ali to govori o jednoj gordosti, znači o tome da ćemo sada da uzmemo ovaj greh koji imamo i da bacamo po tepih. Da se pravimo da se to nije desilo. Ne može. Kad je slučaj sa abortiranom decom, to su duše nečije. To su živa bića. Ovaj život nije igra. Znate, kada se vežete za neku trenerku staru ili za kuće, bre, ili za pidžamu ili nešto i treba da je bacite, pa ajde neću, pa ajde sačuvam, pa čuvaš od deće od dece svoje, pa ti žao da daš, pa ti čuvaš, pa stvari neke prebacuješ iz sobe u sobu, stavana u podrum i obrnuto, a ti uvaciš, batiš dete, bre, hej, živo biće.